Pomaže Bog, braćo, Srbi i sestre, Srpkinje. Hristos se rodi. Evo nas, posle jednog malog odmora, ponovo u našem Srpskom kulturnom centru, zahvaljujući pre svega mom dragom prijatelju Aci Laziću i Stanja Stvari, koji nam je večeras pozvao i, da kažem, doveo, ali imamo čast da su sa nama izuzetni gosti. Profesor dr. Mile Lompar, profesor Miloš Kojić, profesor, odnosno Nikola Živković, povratnik iz dijaspore i da ne zaboravim, Branu Bulića, takođe jednog našeg profesora iz dijaspore, Nebojša Malić je na vezi u Americi. Ovo je izuzetno veče zato što smo ovome praktično sanjali nekoliko godina da napravimo link između Amerike, odnosno između Kanade i Srbije. Prva je, znači, Amerika, i ona je, da kažemo, pod A. I dobroveče, gospodine Maliću. Dobroveče. I vama želimo Hristos se rodi. Majsim se rodi. Ja neću dugo da, neću pričam o Srpskom kulturnom centru da bi ostavio što više prostora, o tome ćemo malo kasnije da pričamo, da bi ostavio prostora pre svega gospodi profesorima koji su nam stvarno učinili čast još jednom što su sa nama. Da pozdravim i profesora Samardžića koji je takođe sa nama i sve vas pozdravljam, hvala vam što ste došli. Ovde večeras imamo jedno, sa nama i gost Ranko Gojković iz Srpsko-ruskog sobranja koji ima jedno iznenađenje za našeg gospodina Acu Lazića, pa ću Ranka da zamolim. Ovo je sve dogovoreno, da znam. Evo da ja samo kažem par reći pre nego što dodali u gramatu. To je pre nekih, pa malo više od godinu dana, bila je jedan skup lep, jedna lepa delegacija iz Rusije koja je dodelila neka priznanja i neke nagrade Udruženju književnika Rusije. Tada je bio prisutan i praktično prvi čovek ruskog trezora i predsjednik organizacije Pravoslavna Rusija. I evo ja ću prevesti sa ruskog jezika, jest da je pisano rukom, lepom, pa ali nadam se da ćemo uspjeti Aleksandru Laziću, znači Petrovska je gramota, prosto da vidite, jako lepo izgleda. Nagrađuje se Aleksandar Lazić u čast kao društveno priznanje i blagodarnost za požrtvovano delovanje na njivi jačanja prijateljstva srpskog i ruskog naroda i nagrađuje, dakle, rekao sam, društvena organizacija Rusija pravoslavna Petrovska gramata. Nekako se je tako potrefilo da kad je gospodin Lazić dolazi u Beograd, ja odlazim u Rusiju, evo, posle godinu dana sa zadovoljstvom učinim ovakvu jednu. Hvala veliko. Ovo za mene ima veliku čast, ko smo to stvari sajt Ruska narodna linija, koja čast nam je da nam je to bratski sajt, no mnogo veći, naravno, kao što je Rusi veći. Hvala i... Ja ću sada prepustim, da kažemo, mikrofon gospodinu Aci Laziću. Još jednom, ovo je Srpski kulturni centar. Ako želite da nam pomognete, kasnije pogledajte ove knjige tamo koje smo istakli i kupite, tako i mi se jedino na taj način izdržavamo od pomoći svojih prijatelja, a večeras je, ove slike je upriličila jedna umetnica, doktor slikarstva Mirjana Đošić, koja nam je ustupila ovih par slika, pa eto da malo ulepšamo naš prostor. Hvala vam puno, izvolite. Hvala. Dami i gospodo, dobroveče i dobrodošli. Braći i sestre, Hristos se rodi. Na početku ja moram da zahvalim pukovniku Miloradu Đošiću i Srpskom kulturnom centru Ćirilica, pošto nam je ponovo ustupio prostor i to besplatno, moram da kažem. Takođe, sad ovo će malo ličiti kao kad se oni zahvaljuju za Oskara dodelu, nadam se neće biti toliko dugo, moram da spomenem još neke ljude koji su omogućili da se ovo stvarno ostvari. Prvo u vezu sa Malićem, gospodin Milan Matović, on je naš internet računarske komunikacije department, čovek department. Takođe, naš Srđan Krunić je sa svojim prijateljem i dizajnerom Nebojšom Ćosićem zaslužan za scenografiju, za
plakat koji smo napravili. Znači, Srđan je kod nas Departman za digitalne komunikacije, to je ona firma koja se bavi indeksiranjem na Google, pa smo tako dobro na Aleksiji. Znači, on je sve to u jednom i još nešto više. Šalim se malo, ali kod nas na stranju stvari bukvalno svi rade sve i još po nešto. Imam i veliku čast i zadovoljstvo da vam kažem da je gospodin Aleksandar Tutuš odlučio da svakom posetiocu ove tribine da daruje svoj roman Molitva pod morem, bavi se genocidom nad Srbima u NDH. On, i to je malo simbolično, je u dijaspori, ali je tu njegov brat Miloš Tutuš, hvala obojici. Kad se bude završilo večer, svi ćete dobiti primjerak, pretpostavljam da svi to želite. E sad, moram da zahvalim naravno i gospodi s kojim imam čast, stvarno je veliko zadovoljstvo sedeti za ovim stolom. I što su se odazvali, znate profesora Kovića Lompara, ovde je naš Nikola Živković i Nebojša Mali, Sivi Soko, vaš i naš, u Vašingtonu. Ja sam i prošlog puta, ako je neko bio, rekao da mi možemo da okupimo nekoliko petorki sjajnih, mislim da je ovo još jedna petorka, ja po službenoj dužnosti, a ostali po zasluzi. Što se same teme tiče, moram da priznam da sam ja od početka, od onog stanja stvari Uživo 1, navio da ova bude tema, zato što mislim ako ovu jednačinu matice i dijaspore rešimo, ako uspemo da se povežemo, da povratimo poverenje, da možemo mnogo stvari da uradimo koje su nam neophodne. A mislim da smo svi saglasni u tri stvari. Da smo okupirani ili da smo makar u nekom statusu neokolijene onom. Drugo, da nam je skidanje tih okova neophodno, kao što reče profesor Ković pre neki dan, bukagije moramo te da rastrgnemo. I treća stvar, da bi to oslobađenje imalo smisla, mi se moramo osloboditi sami, a tu se moramo povezati sa našom dijasporom. Lagodna je činjenica, mislim, što nas ne žele da oslobađaju ni Amerikanci ni Rusi, tako da ako se oslobodimo, oslobodit ćemo se sami. I izgleda su i Amerikanci i Rusi zadovoljni ovim kolonialnim upravnikom kome ime ne želim da pomenem. U stvari ime i mogu, pošto nije tako loše, ali prezime ne bih uzimao bez preke potrebe. E, kada sam razmišljao šta bih ja mogu u ovom uvodnom delu da kažem, prvo sam pomislio da bi trebalo da kažem šta nije dobro. Mi matematičari najviše volimo da napravimo kontraprimer, pa da onda vidimo šta je dobro. I onda se setio da ima tu nekih rečenica koje treba izbaciti. I razmišljajući, vidio sam da ima mnogo tih rečenica i da sve sad, kad bih sve nabrajao, da bih vas bacio u čamotinju, da ne kažem u ninije, pa sam odabrao jednu rečenicu koju ne treba da kaže dijaspora i jednu rečenicu koju mi moramo, na primjer, da izbacimo, koje su po meni tipične. Što se tiče našeg stanja ovde, dijaspora mora da zna kako stoje stvari, kako je to rekao Vladimir Dimitrijević, koji je večeras opravdano odsutan, mi dišemo na trsku. Mi smo ovde izranjavani, desetkovani i, što bi se reklo, ne plač dijasporo ako izginemo. U tom smislu, rečenica iz dijaspore tipa vi hoćete samo pare i još posle da ih trošite u kafani, mora biti izbačena. Jer pare su neophodne da bismo uopšte bilo šta promenili. To mi je, u ovaj sistem je mnogo uloženo, to, ukupno gledajući, ne samo ovaj koji je na vlasti, tako da mora ipak neki novac da postoji da bi se to i srušilo, naravno da niko od nas ne planira se obogati, ali kako opet reče Vladimir Dimitrijević, i srpska patriotska inteligencija nešto mora da jede. Da bih još malo ilustrovao stanje, moram da kažem da upravo našeg Vladimira Dimitrijevića 22. januara očekuje proces na višem sudu u Beogradu, da parafraziram, optužen je zato što je previše hvalio prirodnu porodicu nasuprot neprirodne LGBT udruge. Znači, ako možete, budite tamo. Verovatno svi znate da je protiv ovde prisutnog profesora Kovića već u toku proces. Njemu je zamereno što se usprotivio NATO i Haškoj interpretaciji srpske istorije. Ni profesor Lompar nije pošteđen, njega je neki fantomski forum nastavnika i profesora Filološkog fakulteta proganjao. Znači, tako stoje stvari. Nije, malo sam. Ovo je ozbiljno, ovo je mala pakosta kolegijalna. Ovo je pretvaranje. Dakle, poruka za dijasporu bi bila da živi smo klani, nedoklani,
Na mrtvoj smo straži, ali dokle ćemo, ne znamo. E sad, što se tiče nas, šta mi grešimo u odnosu prema rasejanju, mi moramo da shvatimo kako je to neko rekao da je dijaspora vid zagrobnog života. A ja sam to preveo kao kad Srbi iseljenici odu odavde, oni postanu ili veći Amerikanci od Amerikanaca ili postanu veći Srbi od nas Srba ovde. Međutim, postoje i ljudi koji su ostali, da kažem poznati, samo Srbi, neki su i tu i u publici, i to je naša ciljna grupa i dovoljno je tih, ako ih ima 5%, kažu, ili 5 ili 10%, u svakom društvu menja. I danas, neverovatno, a mi hrišćani ne verujemo u slučajnosti, stiže poruka iz Švedske, čovek kaže, hvala Bogu da sam našao ljude koji mogu da shvate našu muku u dijaspori. Mi moramo da shvatimo njihovu muku, da oni besane noći provode, neka su i prema meni grubi, zato što su nemoćni tamo daleko. I moramo da izbacimo onu rečenicu, dođi ovde pa se bori. Ima pravo da ostane tamo, ima pravo da se bori, dobro je što se uopšte zanima za zavičaj i ima pravo da bude u stroju sa nama, ravnopravno. E sad kad sam konkretno razmišljao šta bih mogao ja da predložim, setio sam se jedne anegdote, nije ona deda i unuk i ona tužna priča, nego nešto se meni lično desilo. U školi gde sam učitelj matematike, na moje iznenađenje, direktor na jednom nastavničkom veću citira jednu moju misao. Kaže, što može na mikroplanu, može i na makro. Da vam pravo kažem, ja zaboravim to ne zato što sam mnogo pametan, nego da bi bio dobar matematičar, moram malo da budem zaboravan. Šalu na stranu, uopšte nisam setio ni zašto sam to rekao, do današnjeg dana, kada sam u stvari video da bi to moglo da se primeni, ono kako smo mi organizovali, to je kako je Bog organizovao stanje stvari, da bi to možda moglo da se prebaci na tu organizaciju dijaspore i matice, da se ostvari neka spona. Znači, oko stanja stvari se okupilo 200 ljudi koji sami su se javili, koji niko nije primorao, nisu dobili ni sendvič, i oni... Otprilike ovako tu stoje stvari. Neki besplatno pišu, neki besplatno kuluče, a administrativni rad, to je stvarno teško. Drugi doniraju, daju novčane priloge, treći se mole. Ja znam najmanje jednog koji spaja sve tri i piše besplatno i daje novac i moli se. Znači, uspostavili smo neku vrstu poštovanja koje je došlo iz hrišćanske ljubavi. Kad je došlo poštovanje, onda su došli i te veze, pa se nekako uspostavila i hijerarhija. I sad moram da vam kažem da, verovatno mnogi to ne znaju, da jedan saradnik mi kaže u jednom mailu, kaže da sam jedan od komandanata virtualne srpske komande. Ja rekao, ako već mora neka funkcija, više sebe vidim kao harambašu, nego kao sad bilo kakvog komandanta. A ovde, da vam kažem, za ovim stolom sede ljudi koji većina od njih to ne zna, to su moje harambaše. E tako kad uspostavimo veze, kad to prebacimo na širu sliku, na veze između matice i dijaspore, možda ćemo uspostaviti prvo to povjerenje koje će doći iz ljubavi, a onda će biti lako uspostaviti veze. E sad, evo, ja ovim ću završiti. Ako mislite da sam ja sad sve rekao, ja ću vas podsjetiti na jednu nadrealističku poslovicu koja kaže, lako je konja dovesti na pojilo, ali je teško ga naterati da pliva leđeno. E, ja sam možda uspeo tog našeg konja zajedničkog da dovedem do pojila, a gospodi koji ovde sedi sad preostaje da ga nauči da pliva leđeno. Ali uvek moramo imati u vidu kako radili na povezivanju matice dijaspore i na pozdu srpstva, tako nam i Bog pomogao. Amin, Bože, daj. Hvala vam. Sljedeći govornik će biti profesor Milo Lompar. Kada sam se dogovarao sa pukovnikom Đošićem i kad sam rekao da će biti profesor Lompar, pukovnik mi je onako vojno-demokratski rekao da se ja pitam, on bi bio predsednik. E sad na profesorovu sreću, na našu žalost, on neće govoriti ovde kao predsednik, mada on može govoriti niti budućim. Evo, nasija se tema, ali već će govoriti kao neko ko je održao 22 različita predavanja u Sjedinjenim Državama i Kanadi tokom septembra 2019. godine. Izvolite, profesor. Hvala vam. Sad, što se tiče ovog našeg domaćina, da se on pita, zato se i ne pita, što ima takve ideje. To je prvo.
Što se tiče ove moje intervencije, tu sad stvarno moram još jedan put u najboljoj volji da kažem da protiv Vladimira Dimitrijevića se vodi jedan besprizorni proces i to je nešto što testira našu makar spremnost da fizički podržimo čoveka koji je izložen jednoj vrsti proganjanja koji ima izrazito ideološki karakter i gde on kao pravoslavni hrišćanin ne može da svedoči svoja uverenja, što zaista zadire u opšti korpus prava i sloboda. I što se tiče Miloša Kovića, on je izložen isto jednom obliku ideološke odmazde koji se poziva na izvesnu pravnu racionalizaciju, ali u suštini savršeno je jasno u kom pravcu ta vrsta optužbi ide i obojica ljudi se nalaze na sudu, tako da okolnosti na mom fakultetu filološkom koje su takve kakve jesu, gde postoje ozbiljne nesuglasice i objektivno opravdani zahtevi upućeni upravi fakulteta i dekanskom kolegijumu, uslovili su da se povremeno javljaju neki anonimni sabesednici koji tako saopštavaju svoje mišljenje o pojedinim profesorima, pa sam tako i ja došao pod udar, što obzirom da sam ja navikao da na tim portalima prolazim i gore, ovo je bilo dosta pitomo, moram priznati. Nije bilo istinito, ali bilo efikasno. Ali ipak to treba da razlikujemo, jer to su oblici komunikacije u našem vremenu. Nekad nam prijaju, nekad nam ne prijaju, ali ovo što se odvija na sudovima, bez obzira što ima oblik kod Kovića privatnih tužbi, a kod Dimitrijevića praktično država tuži, ako sam ja to dobro razumeo, to je nešto što treba duboko da nas zabrine i čemu treba da se protivimo u moralnom smislu i u političkom smislu i u pravnom smislu. Dakle, ovo drugo je neprijatno više ili manje za čoveka, ali kad ste u toj vrsti javne komunikacije, pa morate da istrpite nešto kao što neko kad je na fudbalskom terenu mora da trpi da mu publika zviždi ili ga vređa, to mu spada u neki repertoar. Ali ovo da ljudi dolaze pod udar države, mislim na Dimitrijevića, ili ovaj oblik pod privatnom tužbom u stvari jedne odmazde na neki način, to je nešto prema čemu treba najveću moguću pažnju da usmerimo, pa i akciju ukoliko je to moguće. Kad je reč o odnosu između rasejanja i nas ovde u srpskim zemljama, hteo bih da kažem nekoliko stvari. Prvo bih podsjetio na jednu misao Radovana Samardžića da su Srbi kroz istoriju bili narod od koga se uvek jedan deo naroda odvajao. To je sad ta podela Srba unutar verskih prekompozicija Balkana, to je u suštini on mislio, ali to je vremenom poprimilo oblike različitih svojstava, a jedan od tih svojstava je ono svojstvo koje je uočio Benjamin Kalaj, koji je možda bio najbolji poznavalac Srba i srpskog mentaliteta, poslanik od kneza Mihajla, potom okupacioni upravnik Bosne i Hercegovine punih 20 godina i nešto ministar finansija zajedničkog ministarstva finansija Habsburgske monarhije, odnosno Austro-Ugarske. Dakle, on je uočio da je kod Srba regionalna svest ili partikularistička svest neka vrsta stanja duha. I da je to stvar na kojoj treba uvek raditi kada je o njima reč. Taj uvid Kalajev je veoma složen i tačan i on pokazuje da ta vrsta nesposobnosti za celinu je nešto što bitno obeležava našu kulturnu situaciju. Mi smo tu sad skoro, pre par dana, imali jedan takav izliv partikularističke svesti u izjavi ministra spoljnih poslova, koja je bila usmerena protiv crnogorske, da kažemo, politike, prividno, a u stvari je imala za cilj da razvijanjem jedne teme, u stvari, sakrije glavnu temu, a to je saradnja aktuelnog beogradskog i podgoričkog režima. I onda se tu javila jedna tema o tome kako se odigrala crnogorska okupacija Srbije,
da podstakne strasti, da pojača ovu regionalnu svest u trenutku kada Srpska pravoslavna crkva trpi zastrašujući udar u Crnoj Gori i kada njeni velikodostojnici, prevashodno mitropolit Amfilohije i vladika Joanikije, upravo deluju integralistički, smatrajući da unutar pravoslavnih ljudi u Crnoj Gori ne treba jačati ono što ih razlikuje, nego treba jačati osjećaj zajedništva. I mi smo onda imali jedan potpuno nekulturan, to su u redu, naš ministar svojim poslova inače prostak, nego jedan nekulturan izliv koji je u stvari podstakao tu vrstu svesti i na neki način sakrio od nas glavnu temu, ali znači da je u nama duboko pohranjeno nešto što se na tu vrstu provokacije odaziva. Dakle, mi nemamo integralističku svest i to sada se prelama i na odnos između rasejanja i matice, jer ima naroda u rasejanju, ja ću uzeti recimo Jermene, kojih ima više u rasejanju nego što ih ima u matičnoj državi. Jermeni, ja imam neke brojke, ne znam jesu li tačne, pa ih neću saopštavati, ali neuporedivo više čak ih ima u rasejanju, ali koji ipak su uspeli da upravo činjenicom da imaju integralističku svest svoju sudbinu na neki način povežu i da tako uporno tražeći, insistirajući, lobirajući, koristeći svetske prilike, stignu do toga da i američki kongres, i Francuska, i Švedska priznaju genocid nad Jermenima koji je izvršen 1915. godine, a to je priznanje poslednjih 10-12 godina jedno za drugim. Očigledno su evropske politike imale svoj interes, ali oni su upornim postavljanjem te teme upravo zato što su iznutra imali tu jednu vrstu integralističke svesti. I mislim da je to ključno obeleže i naših sadašnjih okolnosti, jer nama ta vrsta svesti očigledno nedostaje. Usled različitih prilika i okolnosti u 20. veku, ona umesto da bude kondenzovana, ona je bitno razdvojena. Takođe, hteo bih da kažem da kad je reč o rasejanju, mi tu imamo nekoliko slojeva. To sam ja video i ranije kad sam odlazio. Ja sam najviše boravio u Nemačkoj. Nekoliko puta sam bio u Kanadi i Americi. Bio sam i u drugim evropskim zemljama, ali evo sa Nikolom sam bio u Nemačkoj ja prilično dugo, on je tada živeo. Osnovno je da mi tu imamo jedan sloj ljudi koji su od 1945. godine otišli pod političkom paskom i progonom tadašnjeg režima i oni su zadržali, barem kad sam ih ja još uvek upoznao, bili su u visokim godinama, jako srpsko nacionalno osjećanje. Emigracija koja je 60. godina, pošto je titoistička Jugoslavija podelila pasoše da bi rešila između ostalog svoje ekonomske probleme, jedan ozbiljan broj ljudi je otišao u Nemačku i Francusku najviše, odnosno Austriju, je takođe bila dosta vezana za prilike u zemlji. Ona je relativno lako dolazila do zemlje, jer ona već nije imala ovu vrstu političkog progona da bi morala da brine da li će doći. I ona je, međutim, već imala jedan distanciraniji odnos, što je posljedica nečeg što pripada ukupnoj svetskoj svetskom kretanju, a to je da od posle Drugog svetskog rata počinje snažan talas jedne vrste ideologije i propagande i politike koji pospešuje upravo odsustvo identifikacije sa zajednicom u njenim tradicionalnim vrednostima, a to znači u hrišćanskim vrednostima, to znači u porodičnim vrednostima, to znači u kulturnim vrednostima, i pospešuje druge oblike identifikacije koje objektivno razgrađuju i negativno su usmereni na tradicionalne vrednosti. Tako da je ta generacija ljudi od 60. i 70. godina imala jaku identifikaciju, ali ipak sa izvesnom distancom. Tu distancu je pospešivao komunistički sadržaj režima, koji je sam po sebi bio
u mnogo čemu težak, tmuran, siv, a naročito ako ga posmatrate iz Pariza ili iz Minhena ili iz tako nekoga prostora. Oni ljudi koji su otišli u 90-im godinama, po mom nekom iskustvu, imaju veliki broj pripadnika koji objektivno beže od identifikacije sa srpskom nacionalnom zajednicom. Oni su došli u sredinu koja je bila natopljena antisrpskom propagandom sa velikim pritiskom medijskim. Nikola je napisao o tome knjigu, on je inače pisac i prevodilac čovjek, napisao je knjigu o Srbima u nemačkom javnom mnjenju između 90. i 95. i ta knjiga pokazuje kakva vrsta pritiska na ljude je u tim godinama bila praktično konstanta njihovih života. Oni su zadržali to za neku vrstu privatnosti i u tom smislu oni predstavljaju na neki način sada naše sabesednike, jer u životnoj su dobi kada predstavljaju možda i najbrojniji deo naših sunarodnika. Kad je reč o obnovi poverenja, moramo tu uzeti u obzir činjenice da mi u ovom trenutku nemamo organizovanu kulturnu politiku, a bez kulturne politike mi ne možemo da imamo ne samo politiku, ne možemo da imamo integralističku svest ni u jednom obliku. Kulturna politika jeste ključna pozornica svakog oblika integralizma. Zato se ona tako sistematski unutar nas razara. Dakle, mi nemamo u ovom trenutku ključni instrument za neku kulturnu politiku, to je država, državna politika. Država ima svoje mehanizme, ima svoja sredstva, ima svoje mogućnosti i to je prva činjenica koja objektivno ograničava odnose između rasejanja i Srbije. To je jako važno da se razume. Zatim imamo jednu jedinu integralističku ustanovu, to je Srpska pravoslavna crkva. Ona je svud gde sam ja bio praktično jedina tačka unutar koje se mogu naći ljudi koji žive, dakle u nepojedinim gradovima, eto u Berlinu ili u New Yorku, Chicagu i tako dalje. To je neka vrsta tačke u kojoj se ljudi mogu pronaći. Znači, ta ustanova je poslednja ustanova i zato ona trpi ovoliko velike pritiske i zato ona pod ovako velikim udarom da bi se na neki način ta komunikacija uklonila. Ja mislim, i više puta sam o tome govorio, da je u ovim okolnostima pasivni otpor ono što ima oblik i sadržaj otpora. Kad to kažem, vrlo često nailazim na nerazumevanje, s jedne strane zato što to u našoj tradiciji nije, objektivno to nije deo naše tradicije, a s druge strane što ljudi misle da je pasivni otpor kad ne radiš ništa. Ne, ovo što gledamo u Crnoj Gori, to je pasivni otpor. To je dakle mirno, ali uporno pokazivanje nezadovoljstva u različitim sadržajima javnog života. Može biti individualno, može biti u manjim grupama, može biti kolektivno u velikom broju, ali to je ono što mi se čini da je neophodno da postane deo opšte svesti i uspeh zavisi najčešće od upornosti, dakle od jednog oblika pritiska koji nije rezolutan, ali je stalan. To je, međutim, i veliki problem našeg mentaliteta. Mi smo narod velikih zamaha, velikih pregnuća. Mi smo digli prvi ustanak i u celoj jugoistočnoj Evropi, u osmanskom, da uzmem samo novi vek, vremenu. Mi smo narod velikih istorijskih naprezanja, kakav je i u vojnom smislu, pa i u individualnom. Kad pogledate, recimo, kad je bio, da je u Beogradu bila jedna od prvih filmskih prezentacija u Evropi, da postoji čitav niz takvih sadržaja, ali u isto vreme smo pokazivali velika klonuća, dakle veliko gubljenje ritma, nedovoljnu postojanost. Mi, dakle, moramo mentalitet svoj uskladiti sa potrebom da se neprekidno radi. Ima jedna poslovica koja kaže bolje je da radiš uzaludno nego da ne radiš uzaludno. Jer iz ovoga što radiš uzaludno, možda jedan put i ispadne da nije bilo uzaludno. Ali ako ne radiš, uzaludno je sigurno, ne može da promakne. Dakle, u tom smislu mi se čini važnim
da se ideja pasivnog otpora razgrana u različitim pravcima, da ona postane deo javnog mišljenja, da se na neki način učini delom javne svesti i da se na taj način otvore određeni kanali koji bi taj uticaj mogli da prenose na različite tačke. To znači, mi moramo da definišemo, mi koji smo nacionalno orijentisani, jednu vrstu komunikacijskih veza koji će nas osposobiti za delovanje u ograničenim, pa potom i u naporednim uslovima. To je u stvari posao organizacijski, to je posao tehnički. Dakle, moramo da na neki način podelimo svoje aktivnosti, s jedne strane oni koji bi to mogli da rade, s druge strane neki drugi koji bi mogli neku drugu vrstu posla da rade, da bismo stigli do nečega. U ovom trenutku nemamo ni jedan medij. Mi nemamo ni jedan štampani medij, ni jedne novine ne pišu ono što možete pronaći na različitih ovih nekoliko portala koji postoje. Da, da ne govorimo o zvaničnim državnim medijima s nacionalnom frekvencijom i tako. Dakle, po mom mišljenju, neophodno je to i u tom smislu dijaspora bi mogla da bude od pomoći, a s druge strane treba voditi računa o tome da ljudi koji žive našto u Americi i Kanadi u visokom stepenu su u jednom drugom društvu, komunikacijski u drugom sloju i da u tom smislu komunikacija može da postoji u različitim sadržajima, ali na neki način to su organizacione veze koje moraju da se uspostave. E tu moje znanje zastaje, ja sam već, što je iz priloženog očigledno, čovek prošlih vremena. Tu je dakle potrebno naći ljude mlađe, tehnološki kompetentne, koji bi mogli da unaprede ove moje inače načelne napomene i zato ja dajem reč Milošu Koviću, koji je mlađi samo likom, ali ipak dovoljno da može nešto da kaže. Hvala profesoru Lompom na ovom nadahnutom izlaganju. E sad, što se tiče profesora Kovića, pre neku godinu, kažem ja saradniku Aleksandru Žikuću, koji je opet opravdan osvetan, kao i Vladimir Dimitrijević, kažem mu, kaži Milošu Koviću da nas povede. Posle nekoliko godina, ja mislim da je Bog uslišio te naše molbe, ja bih moram da kažem da je lider, kako bi profesor Lompa rekao, te srednje, moram da kažem srednje generacije lidera, svakako Miloš Kovića, ali i on neće govoriti u tom svojstvu, on je bio sabesednik profesoru Lomparu u Americi i Kanadi i sad mu dajem reč i hvala što ste. Hvala. Kada smo profesor Lompar i ja putovali američkim kontinentom zajedno skoro mesec dana, i onda na kraju tribine, kada bi došlo vreme za pitanja, ljudi su postavljali pitanja, a onda bi profesor Lompar odgovarao ovako: hoćete li pesimističan ili optimističan odgovor? Znači, ako hoćete pesimističan, kaže, tu sam ja, ako ćete optimizam, evo vam Ković, pa će nam odgovoriti. I onda bi oni izabrali jedno od ta dva, pa bi mi tako uzimali reč. Pre nekoliko dana glumac Miloš Biković je u Banja Luci održao spektakularan govor. Svi se u tome manje više slažemo, vidim to i po vama. Iz dva razloga. Prvo, govorio je kao pripadnik dijaspore koji se vratio. Tako je nastupio. I drugo, on se u ovom jednom raznoglasju, kakofoniji, identitetskom, koje vlada danas u našoj zemlji, u našoj kulturi, ko smo, šta smo, dakle, dolazimo, ništa više nije sigurno, jasno predelio za Svetosavlje, za Kosovski zavet. I u tom smislu poslao vrlo jasne, da tako kažem, identitetske poruke jednog mladog čoveka, evo opet ovo generacijsko pitanje, koji dolazi iz rasejanja, tako on sebe vidi, koji se vrati iz rasejanja. To je dokaz, još jedan dokaz onoga što odavno, i potvrda onoga što svi odavno govorimo, uočavamo, da se u poslednjih 10 godina pojavila jedna nova generacija, koja mnogo čita ovo naše stanje stvari, koju vidimo na YouTube-u, na sajtovima i tako dalje. Tu su ti mladi ljudi koji više nisu spremni mnogo na kompromise, oni nemaju zablude, nisu rasli u zabludama u kojima je, recimo, moja generacija rasla. Kažem, nisu spremni na onu vrstu kompromisa. Vidimo i sad u Crnoj Gori, oni su većina
na protestima u Crnoj Gori. Oni ne nose one crvene zastave da bi uspostavili neku vrstu kompromisa, komunikacije. Oni nose srpske zastave. Biković govori u njihovo ime. Viktor Savić, Baka Prase, mnogo tih mladih ljudi koji šalju direktne poruke, a neki već zbog toga počinju da plaćaju cenu. Jedan od njih je, kaže mi, Baka Prase, kako mi je Bogdan Ilić. Bogdan Ilić. Dakle, to je ta nova generacija koja dolazi. Red je da to primetimo, red je da to uočimo, da to notiramo i kažem, ja mislim da je ovo što se događa u Crnoj Gori prvi jasan proklamca i znak da su oni tu. I ljudi, vratio sam se sad iz Nikšića, iz naše crkve tamo, Svetog Vasilija Ostroškog manastira, kako oni tamo kažu, kažu da dobro deo njih ranije nisu videli tu u crkvi. Oni su se sad pojavili. Kad oni dođu u crkvu, onda je to tišina. Ovi stari parohijani, oni razgovaraju između sebe, pa i sveštenici utišavaju. Ovi kad uđu, to je apsolutna tišina. Znači, to je jedna nova atmosfera, neka nova generacija koja dolazi. I kaže, Biković je govorio, po mom mišljenju, kao jedan od njih. Ali vratimo se na pitanje dijaspore. Dakle, pomenuo sam tu neku kakofoniju, to identitetsko raznoglasje, ko smo, šta smo. Sad sumnjamo u neke osnovne stvari koje smo učili u školi, kada je reč o našoj istoriji. Pa se opredeljujemo za ili protiv seobe na Balkan, pa za ili protiv Dositeja, pa za ili protiv Vuka, pa smo četnici, partizani, ljotićevci, nedićevci, delimo se na ove i one dinarske Srbe, takozvane Srbijance, jeli. I sada smo u situaciji neke vrste obnove, redefinisanja, novog osmišljavanja srpske istorije, srpske kulture. Propao je komunizam, Varšavski pakt se srušio, srušio se Berlinski zid, Jugoslavija je uništena, razbijena, raspala se. I mi sada, upravo smo u situaciji, zbog toga sam i počeo ovim kako Miloš Biković definiše ono što je srpstvo, što je ova integrišuća ideja o kojoj govorio profesor Lompar, mi smo sada u situaciji da iznova sagledavamo svoju prošlost, da ponovo razgovaramo sa svim očevima, dedovima i razmišljamo u stvari o tome ko smo, šta smo, dakle dolazimo i kuda idemo. Ima čitav niz tema koje nismo osvestili i kojih nismo dovoljno svesni, a koje bi trebalo čine, po mom mišljenju, temelj srpskog identiteta. To nije samo Svetosavlje i Kosovski zavet, to je genocid nad srpskim narodom, o kome govori ova knjiga Aleksandra Tutuša. I to je pitanje dijaspore, rasejanja. Osvešćivanje činjenice smo mi dijasporičan narod. Bar u onoj meri u kojoj su tu činjenicu osvestili Jermeni, recimo, o kojima je ovde bilo reč, ili Jevreji. U našoj istoriji se ponovila ona starozavetna priča o jednom narodu koji je bio veliki, koji je imao veliku državu, veliku kulturu, koja je onda srušena invazijom stranaca i noveraca, koji je onda krenuo u izbeglištvo, u rasejanje. To kod nas počinje od 14. veka. I u tom rasejanju svi ti kulturni napori, rečeno jezikom našem, 21. veka, su se sjedinjavali u naporu, u želji, u nameri, u zavetu da se ostane u veri praotaca i otaca. Da se začuva ono što je predanje Svetog Save, Svetog Simeona i svih ostalih svetih Srba. Dakle, Srbi se, dakle, mi znamo šta su seobe i temu seoba smo osvestili zahvaljujući Crnjanskom, zahvaljujući proučavaocima dela Miloša Crnjanskog i tom temom naša historiografija se nekako i bavila, pitanje seoba. Ali ovo što imamo u 20. veku, čemu mi ovde govorimo, a to je to masovno raseljavanje posle Drugog svetskog rata u Zapadnu Evropu i na američki kontinent, toj temi ništa ne pišemo. Da li ste ikada uzeli u ruke neku istoriju srpskog naroda u 20. veku, koja uključuje i Srbe iz rasejanja? Oni su potpuno izopšteni iz glavnog toka naše istorije i naše kulture. Oni ne postoje. Postoje samo onda kada tražimo od njih neku pomoć, neka materijalna sredstva, lobiranje i tako. Dakle, njih nema. U stvari, mi nemamo celovite istorije srpskog naroda u 20. veku. I to je u stvari pitanje koliko je takvih knjiga napisano. Dakle, pitanje Srba u rasejanju ostaje, istorije Srba u rasejanju ostaje samo istoričarima iz rasejanja. Pa se pišu istorije Srpske pravoslavne crkve u Zapadnoj Evropi, postoji jedna vrlo solidna Srbija u Ontariju, opet jedan istoričar koji živi u rasejanju. Dakle, oni se bave time. Dakle, mi u stvari Srbe iz rasejanja moramo da vratimo u glavni tok srpske kulture, prvo. Znači, mi moramo da osvestimo
istoriju, da obnovimo u svojoj svesti istoriju Srba koji u ovom trenutku žive u rasejanju. Dakle, da ih vratimo u glavnom toku srpske istorije. Dakle, ona velika istorija srpskog naroda u 10 tomova, koja je objavila Srpska književna zadruga, koja je dalje najbolja, ona uključuje Srbe u seobama od Sent Andreje do istočne, današnje istočne Ukrajine, odnosno Donbasa i tako dalje, jeli, sve ove Srbe koji su se iseljavali od 14. do pozdog 18. veka. Ali ta istorija srpskog naroda se završava 1918. godinu. Dakle, da se ona opet ne bavi ovim ljudima o kojima večeras govorim. Kakvo je stanje danas, šta su moji utisci, šta je ono što vidim? Svi mi imamo prijatelje ili rodbinu u rasejanju, malo nas nema nekoga u rasejanju. A kažem, vratili smo se s ove malo duže turneje po američkom kontinentu. Na kraju ću reći šta mislim da bi možda moglo da se uradi. Prvo, stanje nije ni malo sjajno. Ima nas mnogo. Imamo ogromne kulturne i stručne resurse. Sjajni smo kao pojedinci, ali da sastavimo tim, kao u fudbalu, reprezentaciju ili u košarci, to je veoma teško. Znači, imamo sjajne pojedince, veoma uspešne. Na toj našoj turneji bili smo i u Vašingtonu, tamo smo se sreli sa Nebojšom Malićem. I kada vidite tu jednu elitu srpskog naroda, koja živi u Vašingtonu i njegove okolini, da vi shvatite kakvim potencijalom raspolažemo. Imamo ozbiljne nevolje i sukobe unutar Srpske pravoslavne crkve, nepoverenje koje postoji unutar crkve, a opet imamo činjenicu koju je govorio profesor Lompard, da je Srpska pravoslavna crkva jedina institucija koja je taj narod okuplja. Srbija je nekada imala ministarstvo za dijasporu. Ono je, ako se ne varam, 2004. uvedeno i ukinuto je, mislim, za vreme prethodne vlasti. Evo, tu je profesor Samardžić, on će to bolje znati od mene. Dakle, ministarstvo za dijasporu, koje Srbija nekada imala, svedeno je na jednu kancelariju pri ministarstvu spoljnih poslova, koja je nevidljiva. Šta hoću da kažem? Imamo Srpsku crkvu i njena uloga je nezamenjiva. Ali mi bi trebalo, po mom mišljenju, da u našem rasejanju artikulišemo, stvorimo svetovno političko vodstvo. Jer tako je bilo u našoj istoriji, kada je, recimo, na teritoriji Habsburgske monarhije Srpska crkva posustajala i došla pod kontrolu države, onda je u prvi plan izbijalo svetovno vodstvo, vođeno Svetozarom Miletićem, Mihajlom Polidesančićem i ostalima. I tako je uvek u našoj istoriji, kada država propadne, crkva vodi narod. Kada crkva posustane, tu se nekako uvek pojavljuje neko svetovno političko vodstvo koje radi u sinergiji, u saradnji sa crkvom, ali u stanju da se odvoji od nje onda kada to mora da se uradi. Dakle, ne možemo od crkve zahtevati da preuzima na sebe izrazito političke ili dnevno političke dužnosti, mada ona silom prilika i to mora da radi. Potrebno nam je vodstvo i potreba nam je svetovni laički autoritet, koji mi u ovom trenutku u rasejanju nemamo. Imamo razne pokušaje, imamo razne sukobe, ogromne sujete koje su ovde neverovatne, a tamo su izgleda još veće. Spravom se kaže da svaki Srbin koji zaradi prvi koliko milion dolara želi odmah da mu, ako da nešto za crkvu, odmah želi titursku kompoziciju da ga naslikaju, da ga freskopišu i da želi, jeli, svu moć, sav uticaj. Tu dolazi do neverovatnih sukoba. Dakle, mora se artikulisati političko vođstvo. Ko bi to trebalo da uradi? Moj utisak je da oni to ne mogu sami. Tu bi ključnu ulogu trebalo da odigra država, naša država. Naša država se time ne bavi. To je još jedan dokaz posustalosti i propasti u koju su nas dovele elite od 2008. do današnjeg dana. Ukidanje ministarstva za dijasporu je samo jedan znak. Dakle, baš kao pokušaj da se ratosiljaju Kosovo i Metohije, i sa svim našim građanima koji tamo žive, kao i pokušaj da prećute, jer posle izliva patriotizma verbalnih, opet imamo ćutanje kada je u pitanju Crna Gora, svi smo tu uočili, da se prstom ne mrda, tako i isto ravnodušnost prema tom ogromnom potencijalu koji ima naša dijaspora, naše rasejanje, to je još jedan dokaz štetočinskog posla koje obavljaju ljudi koji su sada na vlasti u našoj zemlji i još možda i u vreme prethodne vlasti. Dakle, mi imamo sjajne diplomate, sreo sam sjajne ambasadore, sjajne konzule,
ali sve je prepušteno njihovoj ličnoj inicijativi, većoj, boljoj ili slabijoj umreženosti u društvima u koje su poslati. Inicijativa koja dolazi odavde ja je ne vidim. Dakle, to je mislim da to naše rasijanje ne može da postigne samo i u tome bi trebalo da glavnu reč ima naša država. Izgleda da ove današnje vlasti, kao i prethodne, nisu sposobne za tako nešto i da će to morati da sačeka. Zašto je to toliko važno? Prvo, to je ono što na zapadu zovu know-how. To su ljudi u našoj dijaspori koji znaju kako se neke stvari rade, koji tamo žive već po nekoliko decenija, koji su neretko prilično uspješni u svojim profesijama, osim što dobro govore jezike. Dakle, to su ljudi koji umeju da komuniciraju i razumeju svet u kome živimo. Ja vrlo često pominjem da su Srbi za rasijanje podigli Srbiju u 19. veku. Prvi, već je Karađorđe počeo da dovodi obrazovane Srbe, Prečane, neki od njih su bili austrijski špijuni, kao recimo Ivan Jugović, koji je bio predsednik Prvi Tesvičnih Sovjeta. Neki su bili istinski patrioti kao Dosite Obradović. I to je onda nastavio Miloš Obrenović i tako dalje. Dakle, rasijanje je već jednom podiglo Srbiju. To je paradigmatičan primjer. Sad neko mi je jednom rekao, pa da li Srbije više nije nepismeno? I mi ovdje imamo stručnjake. To je tačno. Ali mi se čini da Srbija ne razume vreme u kome živi. I da smo uvek uzav. 90-ih smo se ponašali kao da je u toku hladni rat. Pa smo onda 2000-ih vodili politiku, recimo, prema Rusi kao da je tamo još Jelcina, ne Putin. Danas imamo elite koji ne mogu da se iščupaju, ne mogu da izađu iz tih svojih strahova iz 90-ih godina. Oni još žive, to su ljudi iz 90-ih koji još žive mentalno u 90-im. Znači, nam trebaju nam ljudi koji razumeju vreme u kome živimo. Prevashodno koji razumeju zapad, jer od zapada mnogo toga zavisi, ali i koji razumeju Rusiju. Ljudi ovde misle da je dovoljno samo da mi odlučimo da se oslonimo na Rusiju i Rusija će onda jedva da dočeka da sve svoje karte stavi na Srbe na Balkanskom poluostrvu. Nije tako. Svako ko putuje u Rusiju zna da se tamo mnogo lobira, da su hrvatski lobisti veoma uspešni, poslovni ljudi u Rusiji, Albanci i tako dalje. Dakle, tamo tek mora da počne da se lobira. Lobiranje je, mislim, ključni zadatak našeg rasijanja. Zato sam pomenuo Srbe u Vašingtonu. One koji su blizu centara odlučivanja. Vašington, Brisel, Berlin, London. To je njihovo. Dakle, kada Boris Johnson odlučuje da konačno pokrenete Brexit, on odmah protiv sebe ima Irce koji se ljute zbog one granice koja će morati bude povučena u Severnoj Irskoj. On odlazi kod Trumpa da mu Trump pomogne. Ali mu onda Irci iz rasijanja kažu nećeš moći ništa da urediš, mi smo tu da ti u tome sprečimo. Zašto to govorim? Zato što mi imamo resurse. Bili smo u Čikagu, bili smo u Torontu. To je naročito. Naročito su to jaki srpski centri. Imamo ljude, imamo resurse koji bi mogli da dođu na razgovore sa svakim senatorom. Ili kandidatom u trci za senatora. Ili guvernera. Ili jednog dana predsednika Republike. Žena Brana Mulroney, predsednika vlade Kanade, je Srpkinja. Mislim, Mila, da se zove, nije ništa učinila. Za nas on je, Kanada je bila jedna od prvih zemalja koja je priznala nezavisnost Hrvatske i Slovenije. Ne znam da li je Rod Blagojević nešto uradio takođe za srpsku stvar. Ali da bismo to imali, moramo da imamo organizaciju ljudi koji će razgovarati sa njima i reći im gospodine ili gospođo, mi imamo toliko i toliko glasova. Mi tražimo od vas ili molimo vas samo za to, to i to. U zamenu imat ćete vrlo egzaktno toliko glasova ili ćete imati određenu materijalnu pomoć od nas. To je sve što nam treba. Dakle, trebaju nam ljudi koji će da rade test. Oni će se sami organizovati, zato im nije toliko potrebna država, ali, kažem, utjecaj države je beskreno važan. Naravno, kad pomenem utjecaj države u dijaspori, rasijanju, i dalje postoji nepoverenje prema državi, jer ova država ih je progonila i likvidirala, jer su bili neprijateljska emigracija. Veoma dugo. Država radila na raskolu crkve u Sjeveroameričkim državama. Država, Srbija. Dakle, vi imate sad to nepoverenje. Kad govorimo o tom nepoverenju, opet u vezi s ovim o čemu je govorio profesor Lompar, tamo su sada, kada govorimo o Severnoj Americi, tri generacije na delu. Prva generacija koja je, to su oni koji su se prvi doselili tamo početkom 20. veka, to su njihovi potomci. Znači, to su potomci Ličana, Dalmatinaca, Crnogoraca, dobrim delom pretopljeni, ali značajan deo njih, ako i ne znaju srpski jezik, ipak imaju određenu srpsku svest i spremni su da rade za srpsku stvar. Onda dolaze oni iz 60, dolaze četnici, četiri generacije, četnici, Ljotićevci i ostali, takođe, koji su došli tamo, koji su vrlo težak život izdržali tamo, u Hamiltonu, u Čeličanama, težak život i u Britaniji takođe, ili u Nemačkoj.
njihova deca su se priča brzo pretopila, ja bih rekao, ali su njihova deca vrlo često veoma uspešni na univerzitetima i u poslovnom svetu. Oni su takođe važni zato što njihovi potomci ne boluju od ovih nekih boljki od kojih mi možda bolujemo, koji smo rasli ovde. I kažem, i to vidimo recimo i sad i u ove sledećoj generaciji 60. i 70. oni koje mi zovemo gastarbajterima, ali ta reč ima malo pežorativni smislo, trebalo bi možda naći neku bolju reč. Dakle, mi kada čitamo to što pišu recimo Nebojša Malić, zvani Sivi Soko, ili Srđe Trivković, Aleksandar Pavić, vidite da su to ljudi koji idu direktno u centar. Znači, njima su stvari nekako jasne u startu. Nećete se možda složiti sa svim o čemu oni pišu, ili hoćete. Ali njima su stvari jasne. Oni, kaže, poznaju svet i upoznaju tu zlokobnu titoističku nacionalnu avnojevsku politiku koja nas i dan danas sapinje i okiva. Dakle, oni imaju u sebi to jedno jezgro na kome bi mogla da se gradi neka vrsta zvanične kulture, srpski, kulturni srpski obrazac. I konačno, time ću i završiti, to je ova četvrti talas iseljenika, to su ovi ljudi iz 90-ih. To su naše sestre, braća, rođaci, jeli, koji su vrlo često visoko obrazovani, možda i najčešće visoko obrazovani iz gradova ljudi. Mi smo uočili da su malo dolazili na naše tribine, pogotovo oni iz Srbije. Ali oni su ti koji, po mom mišljenju, i nisam u tome usamljen, nose sada našo rasejanje, našu dijasporu. Da nije došlo do ovog jezivog talasa, to su naši prognanici iz Krajina. Ili sa Kosova. Pitanje što je bilo sa našim rasejanjem u Americi, brzo se ljudi pretapaju. I to su ljudi sada koji nose naše parohije. Po celom severnoameričkom kontinentu, i u Kanadi, i s američkim državom. Uglavnom su to krajišnici, onda su to Srbi, Zenice, Tuzle, sa teritorije federacije. Dakle, to su oni, dakle, Jekavci, Štokavci, Jekavci. Oni su ti koji nose to. Oni su sada u jednoj, oni imaju decu, deca se vaspitavaju u srpskom duhu, deca igraju u folklor i tako dalje. Znaju već srpske, ta deca su se rađala u krajinama ili ovde. I, kažem, vrlo najčešće su visoko obrazovani. Po ovom mišljenju, oni su ta generacija koja bi stvar trebalo od sutra da nosi. Dakle, među njima ima oni koji jedva čekaju da se pretope, možda ih čak ima i više. Kažem, ja sam nekako očeo da je naročito iz Srbije dolaze, iz gradova u Srbiji, oni koji to ne zanima. I postavljali su neki oni koji su dolazi najnevjerovatnija pitanja. Ali, kažem, ovaj deo krajišnici iz Crne Gore, teritorija, kažem, bosanske krajine, tu je, čini mi se, to je skoro. Pogotovo ovaj obrazovni deo koji bi mogao... Oni izlaze na proteste, oni su neko jezgor koji organizuje proteste i, kažem, između njih i pripadnika ovih starih generacija postoji jedna lepa saradnja. Oni se možda ne razumeju svemu, vrlo često oni poštuju ove, recimo, četnike ili potomke četnike, četnici su već gotovo izumiru, i između njih postoji jedan dobar, lep odnos sinergije. Dakle, po mom mišljenju, time ću u stvari da završim, mislim da je pitanje odnosa prema dijaspori jedno od ključnih pitanja naše budućnosti. To kako ćemo postupati po tom pitanju je skoro da je to pitanje opstanka. To vidimo sad u ovoj krizi, u ovom pokušaju konfiskacije imovine u Crnoj Gori. Vidite kako oni stupaju. Mislim da danas upravo bi trebalo da su imali jedan protest, negde sam to video. Da, mislim da bi baš danas trebalo, da su imali ili možda bi sutradan, molim, da, u Čikagu je to već počeo, oni su vrlo aktivni i u ovom trenutku oni su ti koji mogu da upoznaju javno zapadnih zemalja da se krše osnovni standardi pravne države ljudskih prava na teritoriji Crne Gore, ono što zapad namerno smišljeno prećutkuje u ovom trenutku i čeka da njihovi konvertiti u Crnoj Gori završe posao. Dakle, mi u ovoj sadašnjoj krizi vidimo koliko je važna naša dijaspora. Da ne govorimo o Kosovu, o svemu što se događa. I tek dolaze najveće iskušenje. Znači, to, iskoristiti resurse našeg rasejanja, spasavati ih od asimilacije, s druge strane, uključivati ih u naš život, omogućavati im da dolaze u Srbiju. Oni koji ne žele da se trajno presele ovde, neka dođu na mesec dana, neka održe jedan kurs na filozofskom fakultetu, na odeljenju za istoriju, neka dođu, naravno moraju da budu probrani, jer nisu ni svi oni koji žele da rade baš za svoju državu, neki više vole da rade za neke druge, ali i te ljude dovesti na mesec, dva, tri, neka dođu, neka vide, neka daju svoje ideje. Dakle, ja ne govorim primarno o njihovom novcu, baš o tome, nego baš o toj pomoći u reorganizaciji našeg društva i hvatanju koraka
sa svetom u kome živimo, ne da bi se svetu prilagodili, da bi nas svet tapkao po ramenu i da bismo potpisivali poglavlje 25 ili 26, nego sve u cilju obnove naše nacionalne kulture i ostvarenja onoga što je tek pred nama, a to je i zavetna ideja oslobođenja i ujedinjenja srpskog naroda. Eto, hvala vam na pažnji. Hvala profesoru Koviću i na istorijskom i na, da kažem, savremenom uvidu. Ja sam nisam shvatio ovo optimističko viđenje stvari. Šalim se malo, stanje stvari je tako. Da. Stani nisam optimista, vidite profesor Lombard, koji si mi stali to tako na prvi, da. Ne zvuči loše. Pa podelili smo uloge, malo umatamo što bi se reći. Dobar i loš. Ali pre nego što nastavimo, samo da kažemo da s nama su u Americi i Kanadi bili Branimir Nešić, on je glavni urednik i direktor Catene Mundi i naš, u stvari, putovođa na celom tom putu bio je naš kolega, profesor horskog pevanja, tako, u Novoj Gračanici, Dragan Antić, jesam dobro, Dragan Antić, znači, da pomenemo tu dvojicu ljudi koji su izuzetno važni bili za ceo taj naš boravak. Hvala. Kada smo se Nikola Živković i ja poslednji put pre nekoliko dana sreli, on mi je poslao mail i još jednom saradniku i rekao, jeste li stigli kod jataka, zdravi i živi? On je moj harambaš, ali neće ovde govoriti u funkciji harambaša, nego kao povratnik iz Berlina. U duše, Nikola i kad je bio tamo, bio je i ovde. A i sada kada je ovde, i tamo je. Znači, jedan od najboljih poznavalaca i učestvovao u organizacijama i onda mu dajem reč, harambaš, izvolite. Hristo se rodi. Dakle, baš nekako se dobro to složilo da sam ja tu sada, da kažem, četvrti na redu, zato što su prethodni govornici, profesor Milo Lompar i profesor Miloš Ković, također govorili o temi koju sam ja zapravo nekako zamislio, tako da su neke stvari kazali što onda ne moram ja da ponavljam. Dijaspora je grčka reč i Grci su među prvima bili ti pre 2500 godina koji su osnovali Magna Grecija, dakle to je danas Južna Italija, imate naziv Sirakuza, još i tako još neki gradovi, pa na Krimu, poluostrvu Krimu imate Feodosija i Hersones i tako dalje, to sve govori ti tragovi Grka pre gotovo više od 2500 godina. Nekoliko stotina godina kasnije su se pojavili Jevreji kada su srušen njihov Jerusalimski hram 70. godine i kada je gotovo jedna trećina Jevreja bila u tadašnjem poznatom svetu Rimskom imperiji razasuta, dakle i u Rimu i u Španiji, Severnoj Africi i tako dalje. I tako o tome je veoma interesantno pisao Josif Flavije, koji je govorio veoma interesantno o tom problemu identiteta, došao je u Rim, jednu visoku civilizaciju, i njegovi Jevreji su ga smatrali izdajicom, jer je jednostavno video u to vreme da je Rimska imperija u mnogo čemu bila iznad ove male jevrejske zajednice koja je tada bila u Palestini, ali je nama ostao je dragocene svedočanstva koje zapravo vrede sve do danas, a naravno i za srpsku dijasporu, odnosno kako bi danas na srpski rekli Srbiju u rasejanju koji žive. Ovo što je profesor Lompar rekao, to hteo sam baš da naglasim, da ima, pored Jevreja i Grka koje sam spomenuo, ima dijaspore koje su brojčano, procentualno, ja sam od nekih Jermena iz Berlina čuo čak 70%, tako mi on reče, dakle to su podaci koje ja ne mogu da garantujem, to sam čuo od samih Jermena, žive van današnje države Jermenije. Takođe, veoma veliki procenat je i Grka koji živi van Grčke. Kolege su bile u Kanadi i Sjedinjenim državama i može se osetiti, tu je na vezi i gospodin Malić koji će da potvrdi koliko je uticaj
grčke dijaspore na politiku Sjedinjenih Američkih Država i Kanade. Bio sam pre 15 godina, nešto manje, u Australiji kod moje sestre i bio sam u Melbourneu, koji su kazali da je posle Atine Melbourne najveći grčki grad. Tako da je naša dijaspora koja počinje, možemo kazati, još u vreme pre velikih seoba, da su poznati galipoljski Srbi koji su bili odvedeni od strane Turaka i posle prvog, drugog Balkanskog rata, neki su se od njih ili većina čak vratili, nažalost ne u današnju Srbiju, nego u Makedoniju i koliko čujem, o njima se zapravo nešto i malo i piše, da su se uglavnom asimilovali, pretvorili u Makedonce. Meni je ova tema veoma bliska, ne samo zato što sam 35 godina živeo na zapadu, i to kažem zapadu zato što se zaista Berlin u to vreme zvao zapadni Berlin, a to ne govori što je on bio i geografski zapadni, jer je postao i istočni Berlin i zapadni, već i ideološki. Nemačka vlada je ulagala velike napore da, kako su kazali, Schaufenster, izlog bude. Bukvalno kao neki izlog, da kada bi bilo ko dolazio da kaže, evo vidite prednost ovoga našega zapadnog sistema, ove naše ideologije slobodnog tržišta, pa odite sada u istočni Berlin pa uporedite gde se bolje i gde se lepše živi. Dakle, to je taj Berlin bio, ko od vas je bio dok je još postojao zid, može to i da posvedoči. Naša dijaspora, pokušat ću za ovih 15 minuta, kako smo se dogovorili, da mojih 35 godina iskustva svedem, kažem, u to kratko vreme. To je prvo, kad sam došao, to sam isto primetio, postala je ta takozvana četnička ili ljotićevska politička emigracija, koja je bila mnogo aktivnija politički, više zainteresovana za šta se događa u Srbiji i srpskim zemljama. I postala je ova ekonomska imigracija koja je u vreme Tita i posle dolazila, koja je naravno bila, ne da je, opet, to su objektivne bile prosto okolnosti, da je ti jugoslovenski klubovi su bili poznato kontrolisani od strane tada Titove policije, koja je bila imala svoje ljudi u ambasadama, a onda su oni to organizovali preko ambasada u tim jugoslovenskim klubovima i postao je jedan veliki strah koji se osjeća do danas, naime da se beži od tih klubova jer tu je udba, tu je ukoliko nešto kažeš, dođeš na odmor, to su konkretni dakle primjeri, dođeš na odmor i kaže pozovete na informativni razgovor, a to znači da ti prete da ti neće dati pasoš, iako imaš tamo posao i sve tako, i familiju, i ljudi su bili uplašeni i taj strah, on je interesantno ostao do danas. Ova nova generacija toga straha nema, ali ta nova generacija je isključivo, ne bih rekao, ekonomska i čak neki od njih, tu bi se potpuno složio sa profesorom Kovićem, oni su veoma, da kažem, ne kažem ravnodušni, ali veliki broj njih uopšte ih ne zanima, čak beže od bilo kakvih susreta i pokušao sam baš sa tim ljudima pre nego što sam se vratio u Srbiju da nešto, pokušamo neke zajedničke akcije, međutim nisam uspeo. Veoma važan moment isto što je već kazano, to ministarstvo je postojalo za dijasporu koje je nažalost ukinjeno. To je bio jedan veliki udarac za, ne samo za dijasporu, nego i za maticu Srbiju, zato što su, kad je došlo do ovih promjena, očekivali i jedni i drugi, imali su nerealna očekivanja od toga šta će sada da dođe, pa je dosovska ova vlast verovala da će sada poteći, ako ne milijarde, barem stotine miliona evra ili dolara. To se naravno nije dogodilo, a opet sa druge strane
Srbi o rasijanju, ja govorim pre svega u Nemačkoj gde najbolje poznajem, ali verujem da je to manje više svugde bilo slično ili isto, da li u Švajcarskoj, da li u skandinavskih zemlja, u Francuskoj, Holandiji. Naime, kada su, razgovarao sam sa nekim ljudima koji su bili voljni da ulože u neke objekte, to su sume, dakle, potpuno ta vlast dosovska prilikom tih promjena imala je neke realne, nerealne očekivanja da će sad doći neki milijarderi. Imam jednog prijatelja koji se baš bavio time i kaže, Nikola, nećeš verovati, u svetu ima toliko malo zaista bogatih Srba, istinski bogatih, kao što su recimo jedan Jermenin Gulbukijan koji je stvorio veliku značajnu galeriju najvrednijih slika u, čini mi se, u Lisabonu, Gulbukijan, jedan Jermenin, pa o Jevrejima isto da ne pričamo, Grci također, o nas svi znamo. Mi, kaže, naša, malo ko od nas da je pronašao da ima više od 50 miliona, 50, 100 miliona evra, to što se smatra, naravno, kod bogatih ljudi relativno skromne su to sume. Znači, vrednost te naše dijaspore upravo u tome da se tih između 100 i 200 hiljada evra, i ako se tu, recimo, nađe od, kako se računa, nekih 3 do 4 miliona Srba u rasejanju, samo 10% ili 5% koji imaju toliko novac uložiti, to bi ipak za našu Srbiju u ovoj situaciji ne bi bila baš beznačajna suma. Druga stvar što su mi kazali ti naši poslovni ljudi iz Nemačke je kurs, nerealni kurs dinara, odnosno dinar je toliko precenjen, prema nekim podacima on bi trebao da bude realna vrednost oko 200 dinara za 1 euro. On je, kao što znate, 117. Šta to znači? To je loše i za dijasporu i za srpsku domaću proizvodnju, jer vi praktično u startu, kaže, ja dolazim tu, menjam za taj nerealni kurs i odmah u startu me država pokrade za realno, za koje matematično neki 60% i gubim odmah. A naša domaća privreda se apsolutno na taj način uništava, naročito poljoprivreda, koja je, kako mnogi smatraju, naša najveća šansa. Znači, vi time pomažete isključivo te firme koje su, kao što je poznato, usko povezane sa vladom, sa vlast koja je sada u Srbiji, znači one isključivo, to je ta što zovu, čitao sam, uvozna mafija, znači ona uvozi robu i poljoprivredne proizvode i time uništava našu proizvodnju, naše selo, i naravno da mi ne možemo da konkurišemo kad je dinar tako precenjen da nemaju nikakve šanse. I to je naša dijaspora uočila. Prema podacima ljudi s kojima se razgovarao, oko godišnje se, 2018. imam podatak, 6 milijardi evra je srpska dijaspora dala, ali to nije virtualni novac, nego živi, pravi novac, znači 6 milijardi. Što u obliku doznaka privatnim familijama, što u obliku penzija što dolaze u naše banke i tako dalje. I prosto tu začuđuje kada se zna koliko ti 6 milijardi evra znači za našu ekonomiju, da se toliko malo važnosti daje srpskoj dijaspori i da su, eto, kako sam već rekao, ukinuli ministarstvo za dijasporu kada se zna da je nekih 1/3 Srba živi u dijaspori. Naravno, ovde ne računam srpske zemlje, kao što su Bosna, Republika Srpska, odnosno Crna Gora, pa i ove koje su sada Dalmacija i Slavonija, u kojoj je, naravno, posle velike nesreće koja nas je zadesila 90. godina, stanovnika tamo Srba nema. Ja, dakle, računam dijasporu isključivo koja živi, dakle, u tim zemljama kao što su Nemačka, kao što su Kanada, Sjedinjene Države, Australija, i sve više ih ima i u Južnoj Africi i Južnoj Americi, čujem. Naravno, u Rusiji takođe, kada sam bio u Moskvi, čuo sam da je ima oko 50 do 100 hiljada Srba, niko ne zna tačne podatke. To sam čuo od
od nekoliko naših ljudi koji žive u Moskvi i Petrogradu. Tako da, kada sam se spremao za ovo predavanje, pokušao sam da bi vam predočio neke ipak malo preciznije podatke da stupim u vezu sa nekim nadležnim institucijama i verujte, to je bio Sisifov posao, ili se jednostavno nisu javljali ili su mi neprestano rekli a to treba ovaj broj, zovem ovaj broj i tako dalje, tako da su ti podaci koji sam ja sad izneo nisam mogao da dobijem od naše države, već isključivo od naše dijaspore. Hvala vam. Hvala Nikoli Živkoviću na ovom izveštaju sa terena. Sad ćemo uključiti Nebojšu Malića, hvala mu na strpljenju. Mi se virtualno znamo 10 godina i kad ja padnem u tako u Ninije, onda se javi Malić i kaže, kad ja kažem ovo nema nigde, ovo kao što je Srbija, on kaže ne, ovde svaki drugi narod bi izumrao da je bio pod pritiskom koji smo bili mi ovde. Nebojša Malić. Da ga vidite ljudi. Poštovanje i Hristo se radi. Vojstvo. Prvo da se zahvalim na pozivu, izuzetno mi je milo što sam s vama u ovako visokom društvu, da se zahvalim kolegi Lazići na pozivu i podršci. Kad smo se videli u Vašingtonu, bojim se da su mi profesor i Lopar i Ković zamerili što se nisam javio sa pitanjima posle sesije. Mi smo ovo razgovarali pre predavanja, a posle su ovako vrko gledali. Tokom pitanja i odgovore nisam hteo baš da ustajem i da se petljam u priču, puštao sam ljude koji su malo duže bili od mene tamo, mada sam ja tamo 20 godina, evo već, možda čak i malo više, u Vašingtonu, a u Americi već 25. Vreme leti. Ali, evo, poslužit ću se malo i sa znanjima i sa predavanja koje sam tada čuo i ovo što sam čuo večeras, da podelim s vama neke svoje utiske kao vrlo atipičan dijasporac. Znači neko ko je slučajno završio medici, silom prilika je ostao i verovatno se mnogim drugim je to desilo. Ja zaista nisam došao s namjerom da ostane. Ali jedna od ključnih stvari koje hoću da ovde podvučem je ono što je rečeno u Gorskom vijencu, da su ljudi zarobili sebe od tuđina. Da je to jedno iskustvo kroz koje prolazi mnogi bivši Srbi i slučajni Srbi, autošovinisti i tako dalje, koji su se zarobili u tuđine. Sad nije bitno da li je to u smislu Hamze Kapetane iz Gorskog vijenca ili ne znam nekog Maxa Webera ili nečeg, ili Clinton fondacije ili nekog Soroševina danas. Potpuno je isti proces. Mene su vrbovali da postanem Sorošovin. I to i taj projekat je udario bukvalno u zid marti 99. Znate šta se tada dešavalo, ne moram da vam crtam. I tu mi onda pade na pamet ono, uglavu je pamet učeras, to tada smo bolji prijatelji. I sad, iz te perspektive sam baš kao taj slučajni dijasporec koji se oteo treningu, razgovarao sa te četiri generacije dijaspore, konkretno u Americi i u Kanadi. I upoznao sam i stare Ličane iz Austro-Ugrske, među kojima je neka moja dalja rodbina, i četnike koji do dana današnjeg čuvaju tradiciju iz tog vremena, i jezik, i tradiciju, i veru, i kulturu, kao Čilibaru. To je nevjerovatan jedan resurs za ne samo etnografe i istoriografe, nego bilo koga ko hoće, bilo šta da radi sa srpskom kulturom. Jednostavno je to sačuvano. Tako kako je bilo pre 70 godina. To je nevjerovatno. I upoznao sam i ljudi koji su dolazili posle. Koji su i nostalgičari, i Tito nostalgičari, i ovi 90-ti što su dolazili, koji hoće što pre da ne budu više Srbi, da se jednostavno pretope, da zarobe sebe u tuđina dobrovoljna. Mada ih ima koji neće. I iz tog nekog iskustva sam shvatio, tako smem ovako da kažem, da je dobro što ova vlast koja postoji u Srbiji već 20. godine, tako da kažem, negdje od 2000. nadalje, ja u tome vidim kontinuitet, apsolutno. Možete da ne služite sa mnom, ali ja u tome vidim kontinuitet, znači sve što je došlo posle 5. oktobra na ovamo je apsolutno u istom šablonu.
možda zove etičnim predznakom, ali je ista koncepcija. I dobro je što taj takva vlast ne vodi kulturnu politiku, jer je ta kulturna politika antisrpska. Sva ta vlast se usredsređuje na to da od Srba napravi nešto drugo. Da je jedini dobar Srbin Niš. I to je isto, evo, recimo, ovo što se sad prolazi ovde, što sam čuo, ti sporovi oko vređanja nekih transrodnih osoba ili šta ja već znam, to su stvari koje se ovde dešavaju u Americi, konkretno, na njihovom kulturnom planu. Ja ovdje kažem, mene najviše poražava od svega što mi nismo originalni u tom svom odsrbljavanju, nego kopiramo u partner. Govorimo, mislimo jezikom naših neprijatelja, da se tako izrazi, kao neko ko je na engleskom govori i živi svakodnevno, što je ironije. Ali, da ne skričam s tem, kao novinar, kao neko ko se bavio, ja sam profesionalno posle 15 godina komentarisanja i blogovanja, možda sam malo pristrasan što se tiče ovoga, ali imam utisak da je jedna od najvažnijih stvari priča koju sami sebi pričamo o tome ko smo, šta smo, odakle smo došli i kuda idemo. To je ona jedna stvar koja trenutno nedostaje, jer imamo svakojake istorije. Imamo hiljade nekih istorija od tih autohtonista do Seoba, do sedmog veka, do Porfirogeneta i tako dalje. Prvi svetski rat, drugi svetski rat, hiljada istorija. A niko neće da sroči kuda treba da idemo, kuda idemo dalje. Jedina vizija koju nekako se sama nameće u tom vakumu je ta priča o tome da treba da živimo kao sam normalan svet, što god to značilo, a ako to treba da znači da se ponašamo ovako šizofreno kao Amerikanci danas, njihovo društvo, nažalost, veoma dobro poznajem, to je katastrofično i onda je, jeli, i čudo što ljudi kažu bolje da nas nema. A umjesto da budemo nihilisti, umjesto da propadnemo kao što nam je ta fatalistička, bogoboračka, sekularistička sudbina namenila, mi opstajemo i šetamo ovim litijama na mečevama, mislim, govorim kolektivno, nisam ja šetao, nažalost, ali, kažem, imamo tu jednu iskru, imamo tu neku klipsu koja nas, ja mislim, obavezuje kao nacionalno svesne ljude da radimo sve što možemo da iz te klice nešto nikne, da se nešto sačuva. I jednostavno nemamo opravdanje da budemo nihilisti ili pesimisti. Kad vidimo šta taj svijet radi. Da se vratim na temu, opet, potrebna nam je oslobodilačka priča koju ne moramo da izmišljamo, jer je živim. Evo, mi što smo ovde okupljeni večeras, da li virtualno, da li fizički, svi smo učesnici te jedne oslobodilačke priče, zato što odbijamo da zarobimo sebe od tuđina, odbijamo da postanemo neko drugi, odbijamo da poreknemo sebe. I već smo znači, počeli prvi korak na tom putu ili, ne, ili više koraka, da bome. Ali mislim da je upravo ta slobodarska priča ključ daljeg djelovanja. Veli profesor Kovič da nam je potrebno lobiranje. Jeste, ali ne sad. Objasnit ću zašto. Ja sam o lobiranju, odnosno nemogućnosti i jalovost lobiranja pisao ima 10 godina, ako ne 15. I tu sam se svojevremeno sporio sa profesorom Trifkovićem, ali meni se činilo i tada i sada da od lobiranja nema neke velike vajde na terenu koji je tako namešten. Da mi, evo recimo konkretno, mogu ja da odem sutra u kongres i da se sastanem s bilo kim tamo ko hoće da me primi i da mu ispišam kakvu god priču, sutra da će doći konzul ili ambasador po naređenju ministarstva i reći ćemo ništa, to nije bitno, mi samo hoćemo da uđemo u Evropsku uniju. Šta sam ja postigao? Ništa. Zidanje skata, znači, u danu se sagradi, po noći se poruši i sutra dan opet je ovo na noga. Nikakvog efekta.
čak se gubi jel, efekt, jer onda ispadamo neuzbiljni sagovornici. Pomenuo je, gospodin Živković, pomenuo Grke. Verujte mi, Mike Dukakis je to bio najpoznatiji politički Grk u Americi koji se kandidovao za predsjednika, nikoga danas ne spominje osim kao šalu, kao vic, to je ono što je bio u tenku, jel ne? O grčkim Amerikancima, ali verujte mi na reč, više je uradila žena Toma Hanksa, Rita Wilson. Ne sećam se sad kako se devojčki preziva, Grkinja, jeli? Koja je finansirala onaj film Moje veliko grčko venčanje. I s tog filma su Amerikanci više naučili grčku kulturu, bez obzira koliko ona je delala karikaturisana, nego iz cele kulturne politike grčke vlade, ako je uopšte postojala. Zato imam izuzetno poštovanje prema Milošu Bikovića, koji, jel kažemo, ok, glumci, tu imate razno razne glumaca koji razno razne gluposti lupetaju kad se ne bave svojom profesijom, a recimo on se konkretno bavi svojom profesijom i kao takav je glumio u Balkanskoj međi. Ja se nadam da ste imali priliku da je pogledate. Mene su Rusi učinili jednu ogromnu uslugu kad su me pozvali na specijalno prikazivanje ovde u Americi, mada nije puštena u širok promet još uvek, od Jezaziru. Kad se pojavio taj film, uzbunio je izuzetno i Amerikanci i Engleze, njihove političke establishment, zato što je ugrozio, pa ste kad rećete kako jedan film može da ugrozi politiku. Oni imaju bombe, imaju pare, imaju ministarstva, imaju agenture, imaju službe. Ne. Jedan film. Zbog jednog filma su se uzbunili. Zato što to predstavlja priču koja je alternativa njihovoj priči koju nam pričaju već 20 godina, a koja nikako da se prima. Jedna od najvećih sramota naših kolektivnih je što se umesto od bezbroj filmova koji su mogli da se snime o Prvom svetskom ratu, koji je jedan izuzetno plemenit period u našoj istoriji, jer su period velikih podviga, velikog stradanja, a nije moralno dubio za kao neke epizode iz Drugog svjetskog rata, da budemo pošteni. Ništa od toga nije snimljeno, nego onaj abortus od Svetog Georgija, što fuli na Boga u samom nazivu, to užas. I to je financirala država. Eto, zato kaže država vodi antisrpsku politiku, je ovo primjer. Katastrofično. A evo danas, ovog vikenda se u Americi otvara film jednog Engleza o nekoj imaginarnoj epizodi iz Prvog svjetskog rata u nekim tamo rovovima Flandrije, gde neki Englezi spasavaju druge Engleze od toga da ne pobiju Nemci. Nikakve to veze nema sa suštinom Prvog svjetskog rata ili nekom konkretnom pričom. Mislim da ja kažem, konkretno kažem jednom prijatelju, Kanađanin. Za Kanađane je Prvi svjetski rat izuzetno značajan. Oni su definisali neki svoj kanadski identitet koji pre toga nije postojao svojim žrtvama u Prvom svjetskom ratu na zapadnom frontu. I pričam s njima i kažem, čoveče Boži, ne mogu da verujem koliko me sramota kao Srbina. Ne volim ovo da kažem, jer se nikad ne stidim toga što jesam. Ali me sramota što je moj narod, odnosno država Srbija, da dotirala pare Svetom Georgiju umjesto desetini priča koje su mogli da se ispričaju o Prvom svjetskom ratu, a da budu bez ikakvog pretjerivanja mnogo bolje nego tako jedan su 17 ili kako se ne zove. Ja sam iz ove perspektive, jel iz Amerike, nedavno sam baš bio u Moskvi u novembru, po prvi put. Neću da kažem da se razumemo Rusiju koliko se razumemo Ameriku, to uopšte nije istina. Ali pošto svakodnevno radim sa Rusijom, onda imam neke dodine. I razgovaramo često o kulturi, ne toliko o politici. I baš boraviti tamo sam razgovarao s njima o tome kako, pitao sam ih baš za tu kulturnu politiku poslednjih 20 godina. Jer ovo što je Putin radio sa Rusijom, ja uvijek kažem to bi trebalo da bude jedan šablon preporoda, jer je on pokazao da se iz zemlje koja je apsolutno unisana u svakom pogledu, ekonomskom, fizičkom, političkom, vojnom, šta god okrenete, bila je u 90-ih apsolutno devastirana i apsolutno pokorena mentalno i fizično. To danas nije slučaj.
Ako mogu oni, možemo i mi. A mi smo čak možda i gore postradali, pošto to kod nas mnogo duže traje. Ali jedna od stvari koju su oni uradili je da su tih 20 prošlih godina pričali priče o, ne znam, 1612. i mutnim vremenima lažnog Dmitrija i poljske invazije. Pa su napravili o tome film. Koliko god je taj film Hollywood i da je u njemu jedan od protagonista nekakav fiktivni Španac, da bi se to prodalo na zapadnom tržištu, to je opet priča koju ljudi mogu da gledaju u bioskopu. Ili znači, da kupio knjižaranu, u njih su knjige izuzetno jeftine, daleko jeftinije nego u Americi. I Rusi masovno čitaju. A pravili su filmove o Prvom svetskom ratu, umjesto da to budu propagandno-revolucionarne priče, tipa Bulajićevskih filmova koji se kod nas još vrte po televiziji, oni su pravili film, recimo, konkretno o ženskom samoubilačkom batalju. I to je sad, ne znam da li ste čuli uopšte za tu jedinicu, to je Kerenski radio kao propagandnu vježbu, da regrutuje bataljon žena koja će kao da vidi borbu, da se slikaju kako ratuju i da to time, jel, osramoti malo ove što su prijatelje dezertiraju, da kontrira komunističkoj propagandi. I taj bataljon je čak se i borio protiv Nemaca, uz užasne gubitke i na kraju je završio tako što su ih komunisti pobili u Petrogradu tokom juriša zimski borac. A taj deo je izostavljen iz priče, usput li rečeno. Rusi su napravili film koji jednostavno vam dočarava snagu ruskih žena od pre 100 godina. I nema tu mesta za dnevnu politiku, jao komunisti, jao rojalisti, jao kerenski. Ne. Film su napravili o snazi ruskih žena. Bun. Znači, i neću sad reći da je svaki ruski film ispolitizovana priča, da te ono, Leviatana, koji je poprosto mogući ragnar na zapadu, koji su mnogi Rusi smatrali uvredljivi i otprilike ne ponudu svoju verziju autošovinizma. Ali imate jako mnogo filmova koji, i TV serija i knjiga koje htjele, svesno ili nesvesno, promovišu jednu zdravu, normalnu, nacionalnu priču. Za takvu vrstu aktivnosti, za takvu vrstu priče koja počinje ovako između nas, a nastavlja se na kulturološkom planu, nije potrebna intervencija države, mada može da pomogne ako je ta država prijateljski nastrojena. A ako je neprijateljski nastrojena, onda je apsolutno nepotrebna. Mi moramo sami sebi da ispričamo priču o tome prvo ko smo i šta smo. Kroz šta smo prošli. I tu dolazi priča i o zavetništvu o kojem je govorio profesor Ković i o svetosavlju i između ostalog o stravičnom genocidu. Ali, iako 590-ih, i o tome šta je sačuvano i šta je izgubljeno, pa i samo spoznaje o tome šta se desilo 5. oktobra i nadalje, i na kraju, kulminacija toga bi trebala da bude neka vizija šta dalje, kuda dalje. Ne samo šta smo bili i šta jesmo, nego šta treba da budemo u budući. I to je neka vizija koju, ja mislim, da je obaveza nas koji smo, neću sam da zovem sebe pripovedačem, jer nisam, ja sam našao slovijetu. Ali obaveza nas koji smo kulturno osvešteni, kulturno svesni, da na tome radimo, jer to je, ja mislim, neki preduslov za političko delovanje. Kad se stvori koherentna svest o tome ko smo, šta smo i kuda treba da idemo, onda na osnovu toga može da se gradi politički mehanizam delovanja, kako da se to sprovede. Nemamo mi apsolutno nikakve vajde od toga što ćemo izabrati nekoga ili nešto u neku instituciju i onda to nekome dođe ambasador ili neki Sorošov agent i kaže, e dobro, sad si ti tu, sad ćeš ti da dobiješ toliki i toliki pare i onda ćeš da kažeš to je to što ti mi kažemo, a nećeš, onda će neke stvari da se desi. Jer oni imaju strategiju, koliko god da je ona možda nesuvisla i
protivrečna sama sebi i često sama sebe sapliče na našu veliku sreću. Ali imaju neku strategiju. I imaju neku priču koju su oni, koliko, opet kažem koliko god je ta priča sumanuta. Recimo, mogu bi sada satima pričao o tome kako su Amerikanci izmislili za sebe neku novu mitologiju koju su, recimo, oni intervenisali u Drugom svetskom ratu da spasili Jevreje od genocida i da je to onda njihova obaveza od 90-ih, pa nadalje da jašu planetu kao vitez na bijelom konju i spasavaju ljude od genocidnih zlih smajeva poput Srba. Mislim, vama je otprilike po izrazima na licu jasno da je ta priča apsolutna fantazija. To nije čak ni Tolkien, to je, mislim, uvreda za zdrav razum. Ali to je priča koju je njihova država, odnosno neke strukture u njihovoj državi su tom narodu ispričale tu priču preko, ne znam, Spielbergovih filmova, muzeja Holokausta i tako dalje. I ta se priča primila. Ja ne kažem da mi treba da radimo po tom istom šablonu, u smislu sadržaja, u smislu neke fantazije, neke fantastike. Nama nije potrebna fantastika, mi imamo istinu. Ali moramo biti svesni da je ovaj 21. vek, rat u 21. veku se ne vodi samo oružjem ili samo novinarskim kamerama, nego se vodi snagom narativa, snagom priče, koja postavlja temelj za delove. I bez tog temelja, za koji mi imamo sve moguće preduslove, za razliku od nekih drugih naroda koji lutaju, a mi ne moramo daleko da lutamo, bez tog temelja mi ne možemo ništa da sagradimo. I ono što sagradimo preko dana, zlikovci poruše preko noći. I onda nije ni čudo što smo demoralizani i što smo umorni, i što kažemo, dobro, može li neko drugi ili ja ovo drugo traje. I to je sve tačno. Ali to je zato što, kao što kaže u Starom Zavetu, pravimo opeke bez slame ili kako već ide. Ne možemo, trebaju nam svi sastojci, a nama taj jedan od sastojaka nedostaje. Ovako kolektivno govoreći. Nikome ovde direktno ne spočitam večeras, jer da bome puste, znači već se opredeljim. Ali imam utisak da, znači, da bi došli do lobiranja, da bi došli do političkog aktivizma, da bi došli do oslobađanja fizičkog, državnog, vojnog i tako dalje, moramo prvo da oslobodimo priču. Jer, kako reče jedan čuveni američki novinar koji je preminuo, ima 10 godina, politika je uvek nizvodna od kulture. Tako da, to bi bila neka moja zaključnica. Izvinite što sam pomalo nesuvisao, ali nemam baš često šansu da govorim na sopstvenom jeziku. Tako da, unapred se izvinjavam na bilo kakvim nesporazumima, zahvaljujem se na pozivu i otvoren sam za pitanje.